Ovo je period godine, gospođo Aužner, kada za vaše radnike radne jedinice Gradsko zelenilo ima zaista mnogo posla i park Kale, gde se upravo nalazimo, je na pravi način potvrda svega onoga što radite u gradu, da nam grad bude lepši, da se zelene površine održavaju. Trenutno, evo da kažemo najprije šta se radi, a onda ćemo i u drugim stvarima. Trenutno je akcenat bačen na intenzivno zalivanje, obzirom na previsoke temperature i na sve ono što se zove leto, koje je tropsko leto, a ipak vegetacija i mi svi nismo još uvek aklimatizovani na takav način. I zaista se trudimo da od ranih jutarnjih sati i u noćnoj smeni što više zalivamo zelene površine, drvoredne sadnice, prašimo, okopavamo, plevimo, cvetni rasad dopunjavamo, oblikujemo ove žalosne forme različitog ukrasnog drveta, drveća, bresta, breze, žalosnog duda. Orezujemo živu ogradu i eto, to su u stvari te letnje aktivnosti u ovom periodu. Kažem, pre svega je akcenat bačen na zalivanje svih zelenih površina, nešto što može da se okosi, za koji dan ponovo ćemo krenuti, jer pretpostavljam da sad više nije, pošto je udarni talas jako izražen, da više vegetacija neće tim tempom da buja kao što je bila u maju i junu, a sad je već malo i lakše što se tiče košenja, znači akcenat se baca na one druge vrtlarske poslove. Dakle, zapravo čine se svi napori da onaj trud u proleće koji je uložen ne propadne, tako? Kako da ne? Sad je na nama da kroz vodu i kroz zalivanje sve to što smo sadili, stvarali, oblikovali, osmišljavali, ostanu u životu. Zaista ovo su temperature koje ne pogoduju apsolutno nikome. Dobili smo nekoliko jako lijepih parkova, recimo evo kao što ovaj Kale park, pored Momčilovog grada, zatim kod stanice železničke, pa i pijaca jako lijepo uređena. Kej. Da li se planira recimo još oplemenjavanje ovih površina? Da. Da, u svim tim parkovima će dopuna biti s jeseni. Znači, još neka cvetna leja, neki četinar, neko ukrasno lišćarsko drveće, možda neka ogradica što je potrebna i tako. Mislim, znači, pripremljene su lepe podloge. Železnička stanica mislim da je sasvim okej, ali Trg Republike i Park Kej i još jedna nova površina bi trebala da bude osmišljena i urađena ove godine u Senjaku, gde su one nove zgrade, pa postoji jedan prostor koji je pripremljen za nešto tako. Pa ćemo verovatno iduće nedelje ili one tamo pripremati humus, postavljati travnjak i tako dalje se. I samo da vas pitam na kraju našeg razgovora, u kakvoj su kondiciji stabla koja ste zasadili, veliki broj stabala tokom ove godine? Veliki broj stabala je zasadljeno oko 850, koliko imamo evidenciju naravno, i oko kompenzacijnog bazena mislim da nema osušenih stabala, a kod kupališta ima jedan određen broj koji ćemo s jeseni zameniti. Mislim da sadnice su možda malo, nije do komunalca, znači one su zasadljene kao i sve sadnice sa kompletnim procesom same sadnje i zaštite i uređeno i zalivanja sada i svega, ali sam materijal očigledno u to vreme nije baš moglo da se proceni za jedan određeni procenat, mislim da se osušio, što ćemo s jeseni naravno da zamenimo, kao i one koji su slomljene tu kod bolnice i još jedan drvored koji je propao pored Maksije. Ima tu nekoliko stabala koja su suva, nismo mogli da ih vratimo u život, prema tome to ćemo vratiti, a uzet ćemo jače sadnice i zdravije. I samo na kraju, evo recite nam, s obzirom da ste često na terenu, kakav je vaš utisak o odnosu nas, ljudi koji živimo u gradu, prema onome što vi radite? Pa mislim da u celoj priči većina priznaje da ulažimo dosta veliki trud i lepo im je i ponose se našim gradom i čistoćom i dobijamo podršku, nama to puno znači. A naravno da ima i onih koji su uvek pomalo nezadovoljni, ima i onih koji, nažalost, malo mlađa populacija dosta utiče na lomljenje kupa, bacanje korpica na keju i po parkovima, šutiranje i tako dalje. To je malo teško i malo smorno što svi vidimo,
mi to svakodnevno gledamo, vraćamo, popravljamo i eto, jednostavno se trudimo da i apelujemo na, i na omladine i na građanstvo da nam malo izađe u susret, da nam malo pomogne u smislu da to što odradimo već da to bude kako treba.